I ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo ponovo Minecraft. Kao što se sjećate, ovdje smo, ne znam, nisam snimio kako pravimo ovdje u baštu. Kao što vidite, to je neka mini bašta, nije nešto posebno. Samo da imamo nešto za jelo jer sam mnogo gladan. Ovdje sjećate znači da pravimo ovu kuću, da je završavamo. Još nismo sve znači ovdje dovršili. Ovdje trebamo da stavimo jedan stup. I onda da ovdje dižemo gore u zrak. To, sve to. Zato bi nam trebalo drveta. A danas ćemo otići samo cepati koje drvo ovdje. Ovdje zasaditi. I danas nećemo baš samo to nešto raditi. Danas ćemo ići u potrebu za hranom. Tako da bi mogu uskoro ići u rudnik i to. Jer rudnik nam je jako važna stvar, nismo desili nikako, kao što vidite ovdje imamo jednu peć. Čekaj, stvarno. Zar je moguće ljudi da mi se neće toliko posjeći da baš kad skočimo u tu rupu tu bude creeper? Ne mogu da vjerujem. Gdje je sad ova rupa i kako? Da vidim će ljudi kakve sam ja sreće. Samo je neopisiva sreća kakve sam ja sreće da uđem u rudnik da me ubije creeper. Vidi, ugled. Želić kao što vidite odmah puno ugleda bude još jedno ne izvazi. Dobro to, ulazi još jedan peć. Znači imamo ugled i kao što vidimo imamo tu metala. U početku. Dole 100% ima još metala ugleda. Nema ova mala pećnica, ovo je samo rupa zapravo. Tako da poslije ću možda ući u niš kopiti ovaj metal i uglje nešto jer nam uglje i metala stvarno mnogo treba. Jer toga ne imamo nikako. Ovo srikeru, iscijepit ćemo ovo drvo. Da bi si napravili možda krenemo kamen da si napravim neki mač. Da krenem skupiti sad, nemam sam kamena. Nemam ljudi. Sada nemam, nemam da je neki krampa šta pravo. Ovdje ću napraviti neki, to jest neću sam učiti oko ovoga rudnika mnogo. Evo, ide krava. Neće ljudi sada, ja mislim, nekad neće ljudi ni mučiti oko. To bi ko sada oko ovoga. Da pravim taj kramp, tako nešto, imam mač, znači da pokušati naći životinje okolo, skupiti hrane, tako da bi uskoro mogu ići u rudnik. Prosto ovo malo nešto igru čudno. Ovo je ovca. Smo još i novi. Vidim koliko sam dobro hrani. Znači dobijemo solidno i kad sjekerom udiramo. Krenem što se ruže zrasti. To je što da ovako stoji. Možda sam ga krenuo cijeli pa ga ostavio, mislim da nisam. To je nešto drugo. Kao što vidite vam mogu neka ogromna šuma. Dobro, nećemo se zanimati šumom, sad ne znači u prioritetu hrana. U ovoj epizodi samo ćemo hranu skupiti, nećemo ništa graditi, ništa raditi, samo hranu ćemo skupiti. Znači što više hrane. Još što nisam već dugo snimao ovaj video. Još što nisam jako dugo snimao. Prošli zbog toga, znači što je hvalajte. Šalim se malo. Nisam jako dugo snimao, već 5-6 dana. To se ni meni baš ne sviđao. Šta ćete, tako je to. Kad ima u mene još, ne mogu snimati, spavati još. Kad ima u mene škola isto moram nju učiti.
Tako to ljudi. Tako da moram u školu malo paziti, učiti to. Aj malo nešto. Znači, vidim nekog vremena pa sam išao negdje, tako to. Sve se ovo prokišalo. Šta imamo hrane? Evo, mogli bismo staviti ovo da se peče, ja sam nemamo petnicu. Imamo kramp. Idemo ući u naš mini rudnik i malo kamena da zakopam. Je zdraveni kramp. Znači, uskoro ću imati u rudnik. Evo metal ovdje. To mi sviđa. Metala ovdje ima mnogo. Znači imamo tamo u onoj pećini metala i ovdje imamo malo metala. To je ok, imamo dovoljno za pećnicu. Primjeru pećnicu, rasvrljamo pokitu, ajde. Stavit ćemo ovako tu. I stavit ćemo svo ovo janjeće meso i stavit ćemo ovako malo dubljuna. Se to tu peče. Mi idemo naći još hrane. Znači, treće mnogo hrane. Ja još nisam gladan kad sam ono umro. Pa mi se vratila hrana. Eno, Ibrahima, njega nećemo dirati. Kao prvo mi smo muslimani, nećemo jesti svinjetinu. Naš kolega Ibrahim je svinja. Njega nećemo dirati. Prosto evo malo mi nešto zapinje u grbu pa mi je čudan glas. Nadam se da vam to ne smeta. Što je niđe životinje na pogledu. Evo ga kokoš nekakva. Bolje jest nego ništa. Evo je krava. Dođe vamo. Evo vam gore siva ovca, evo baš sive ovce, hajde. Bolje ikakva nek nikakva. Još jedan kokoš. Evo za kokoš, neka malo jest. Ljudi, mi patamani smo ovdje ove životinje, šta ćete? Tako je to. To se radi kad si gladan. Ne znam koliko. Nije već dugo. I raste nam ova ovdje bašta. To je dobro. Pa ćemo imati možda i krave, možda farmicu krava. Pošto vidim znači da raste ta bašta, neću više otamaniti životinje. Ja ću ljudi, do sljedeće epizode ja ću ovdje u kući uraditi neki pod. Neću poda još raditi. Kuća još nije toliko važna. Kuća može čekati. Iako znam, ružno je ljudi hodati po kući. A poda nema. Po travi hodati. Znam da to ljudi jako ružno. U sljedećoj epizodi ću da pravim neku štalu. U kojoj ćemo da strpamo krave. Znači nećemo započeti neku veliku štalu. To je napočnemo zapravo jedan tor u sljedećoj epizodi. Za ovce. A onda ćemo umeđu vremenu dok dovršimo i kuću i to sve. Praviti štalu. Znači mi taman ovdje ove životinje znam. I ovo će poslušati ovaj jajašca. I ono Ibrahim ili neki drugi. Ne znam. Ne znam ljudi, nije ni važno koja šta je.
Da vidim je ovdje. Ako nije. To znači da je ono Ibrahim. No je 100% tamo Ibrahim. On tamo nešto radi, hoda, leta, skakuće. Uživa čovjek. Imamo mi koliko hrane. Imamo ljudi dovoljno hrane. Mislim koliko imamo. Dovoljno je ljudi. Ovo što imamo nije potrebno više ništa. Tu nešto ostati ovdje čest. Jao, vidiš šta ja ovdje hrane imam, nisam se ni sjetio. Ha, brate. Dobro, nema veze, imamo pečene, ove imamo svače, ćemo to ostaviti. Ovo ćemo i to ćemo tude. Znači vidite, imamo mrkvu, znači zasadit ćemo mrkvu. I odmah zasaditi mrkvu. Kad već moramo, ajmo mrkvu zasaditi ovamo. Ovdje ćemo zajedno s ovim šta ljudi fali. Ne fali ništa. Pa ćemo imati mrkvu, moćemo dovesti Ibrahima. Napravit ćemo Ibrahimu neku kućicu. Evo vidi ovce se. Dobro, nećemo dirati tu ovcu. Neka je. Ljudi, ja već dugo znači s njima. Znači evo krave isto nećemo ni nju dirati, ne treba nam više hrane. Imamo baš ono dosta hrane. Nahranimo harem čitav. Ima ovdje ljudi mnogo hrane, kao što vidite imamo hrane da se najedemo, znači neće nam više ni trebati. Sad ćemo onoga uglja iskopati. Onda ćemo ispiti tu hranu i moćemo u jednoj od sljedećih epizoda ići u rudnik. Znači prvo da se mi skućimo. Kućemo gdje je svinjetina. Nećemo to jesti. To nećemo jesti. To ćemo da bacimo. Jer to su Ibrahimovi prijatelji. Ja to ne želim da jedem. Ibrahim je naš dobri prijatelj. Ja ne želim da jedem Ibrahimove prijatelje. Oko prvo ja sam musliman, svinjetina se ne jede ovdje kod nas. Ok. Česi ne vidje trave koliko je narasla, zarasla koliko će, treba to se pokositi. Pokositi ljudi. Gdje je zarasla? Ne vidja sam. Znači, skopit ćemo jednu malo mantala, pa ćemo napraviti neki kramp, mač, možda napravimo neku kofu isto. Ljudi, baš mi možemo napraviti kofu, znači sjećao sam se da imamo ovdje metala, da ga mogu se napraviti jednu kofu. Mogu si napraviti čizmice od... Nećemo to još praviti. Sad imamo kofu. Mogu da napravimo se. Što je ovo, ne ulazim u pećinu, jeste. Jeste. Znači, nema nešto previše rude, nije velika pećina, mala je. Imamo tamo da malo metala, tako ljudi. To je dobro. Zamislite na ljudi, mi u Minecrafti možemo da kupimo sa kanticom zemlju. Pravimo kovačića zemlje, a dobro da završimo ovaj video. Ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, znači ostavite like, share, subscribe, znači i komentare, pišite šta da radimo u sljedećoj epizodi. I šta da sljedeće snimam, da snimam neku drugu igru, nešto tako. Nemojte govoriti za PUBG, naravno, instalirao sam ga bio, ne može moj telefon da ga podrži, znači tako da mi ubacio neke druge animacije, nikako ne bude onako dobro. Teksture neće da prihvatim. Tako da ljudi bacite neku drugu igru koja malo zauzima. Znači, ako želite da snimim normalno neku drugu igru. Ako znate neku dobru igru da ne zauzma mnogo, znači ako ne zauzma više od 100 MB, tako nešto, 100 i nešto, predložite, a možda instaliram, budem igrao. Tako ljudi, pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi.